našeg gosta. Hvala vama na pozivu. Bilo je zadovoljstvo. Nastavljamo jutarnji program pričom o tome šta se sve sinoć dešavalo u Beogradu. Tako je, obeležile su noć dve izložbe, jedna u Akademiji umetnosti, gde je u okviru Dana Vranja Mita Ristić predstavio Tragove vremena i druga posvećena Momi Kaporu, nazvana U ateljeu. Nakon Bugarske, Makedonije i nekih gradova Srbije, a u danima Vranja u Beogradu, jedan od najtalentovanijih umetnika sa juga naše zemlje prikazao je novu izložbu Tragovi vremena. Akademiji umetnosti je čast, zadovoljstvo da može da ugosti i da prikaže nekoga ko je nama blizak, a nama je kao umetnicima, kao nekome ko stvara mlade ljude u režiji, glumi, produkciji, kameri i drugim filmsko i pozorišnim stvarima, predstavimo jednog slikara, predstavimo i divne ljude iz grada Vranja koji su nam, evo, dragi gosti u Beogradu. Ja u slikarstvu istražujem. Ja imam svoj stil koji će možda vremenom tek doći do pravi izražaj, da tako kažem. Pokušao sam da to vreme na neki način prikažem i iskren da budem, da ne ispadne što kažu, da se hvalim, doživljavam od publike kad izađu sa izložbe, a meni je to posebno drago, da su izašli radosni. A u svečanoj sali Doma vojske otvorena je izložba Momo Kapor u ateljeu.